što bi ona bila razbijena? Da, šta nije može to razbiti? Dobro. Nisam 100% siguran, ne vidim to. No zašto, kad javišna možda ušla tu, se nataložila. A stvarno da može biti da ovaj dan nema. Da ti izgleda opod ima rukicu, pa neko, viš? Viš? Tu u tom crnom, kao crvena tačka.